planiranim pejsom, dobro je prošlo. Malo sam razočarana što je staza bila duža. Samim tim je rezultat bio loši. Nije bio očekivan, ali pobedila sam i moram biti zadovoljna. Kako su ti dalje planovi? Pa, nezahvalno je malo da planiram s obzirom na situaciju. Htela sam da trčim maraton u oktobru. Nadam se da će biti beogradski ili novosadski, ili ako ne otići u Sofiju, pa vidjet ću već gde. I to je to, do kraja godine možda još neke kraće trke, državno na 10 km i to je to, spremamo se za naredno. Već si spomenula stazu i to je da je malo duža, ali generalno kako bi ocijenila organizaciju, atmosferu ovde u Čačku, s obzirom da je tek u pitanju druga trka? Pa meni je bilo super, odlično organizovano. Drago mi je što su izabrali stazu koja je dobra i ravna, koja odgovara nama koji malo brže trčimo. I nije mi bilo dosadno, brzo mi je trka prolazila i sigurno ću da dođem opet i sledeće godine. Prvo da snimimo na Čačačkom polumaratonu nego Mirzeta Halilovića, 4.11. našeg. Reci nam, Mirzete, kako ti je prošla trka? Super, 1.31 i nešto, staza je duža na 1.840 metara, 3 minuta treba odbiti, 1.31 i nešto, znači 1.28 otprilike nešto zvanično. Sve u svemu dobro, čekam još 15 minuta, mislim da sam drugi u kategoriji. Akato Plečanin Prokoplje, inače neslužbena trkačka družina Ovce, poznati smo po tome. Čačak me je jako prijatno iznenadio. Pretprošle godine je bila prva trka u Čačku i bilo je nekih 150-200 finišera. Sada se je to povećalo na skoro 700-800 finišera i mnogo lepa organizacija, dobro društvo. Sve u svemu, jako sam zadovoljan organizacijom i preporučujem trku. Da dođemo i da se družimo i uželili smo se trka, naravno, ove godine. Ja sam Ivan Milosavljević iz Beograda. Trka ko trka, šta znam. Mislim, došli smo tu kod naših velikih prijatelja i nama to najbitnije, ovo ostalo. Atmosfera, staza, kako je izgledalo? Staza je dobra, fenomenalna, ravna. Atmosfera, evo vidite i sad, ovo još uvek traje žurka. To je to. Može predstaviti. Goran Stanović, inače sam iz Čačka. Učestvo sam malo u organizaciji ovog događaja i nadam se da su svi zadovoljni. Prezadovoljni. Ja sam Milo Stevan iz direktora sportskog centra Mladost u Čačku. Faktički grad Čačak je preko sportskog centra Mladost pružio punu podršku organizaciji ove manifestacije. Nadam se da smo danas stvarno poslali jednu lepu sliku iz našeg grada i da su pre svega gosti naši ovde otišli zadovoljni iz Čačka. Moje ime je Jovi Srđan, inače trener u Atletskom klubu Čak. Nama je bilo zadovoljstvo da vidimo danas veliki broj trkača koji su uzeli učešće na drugom čačanskom polumaratonu. Nadamo se da su svi bili zadovoljni, imali smo ljude koji su dolazili sa strane, da kažem iz regiona, tako da nam je to još jedna privilegija. Sve što bih dodao da, znači, pored drugog četvrtog polumaratona imali smo i prvenstvo Srbije u polumaratonu. Naravno, uvek u ovako velikim organizacijama postoje neke sitnice na koje ne možemo da utičemo, ali nadamo se da su svi bili zadovoljni i da je ovo podstrek za sledeću godinu da napravimo još bolji treći četvrtni polumaraton. Dosta velik broj učesnika s obzirom na situaciju. Imali smo znači, broj učesnika po merama koje smo dobili, to smo se trudili da ispoštujemo maksimalno. Odvajali smo trke po grupama, što nam je bilo najbitnije, i nadamo se da ćemo ovim putem pokazati da sport pobeđuje i da trčanje, kroz trčanje mi stvaramo, ajde da kažem, neki imunni sistem koji će nam sutra pomoći u borbi protiv ovoga s čime se danas borimo. Definitely.